Zdravo dragi šahovski prijatelji i dobrodošli u novi video. Novi video posvećen je jednoj prelepoj partiji igranoj 2015. godine. Yiwei Bruzon Batista. Kinez protiv naturalizovanog Amerikanca. I zašto ova partija? Negde je navedeno da je ovo besmrtna partija 21. veka, ali to je po meni malo gruba klasifikacija, jer tek smo na četvrtini 21. veka, ko zna šta će se izdogađati u budućnosti, možda do sada i jeste. U nekim drugim klasifikacijama piše da je to najbolja partija protekle decenije. Međutim, imate na našem kanalu partiju Bai Ding, koja je pandan ovoj partiji. I mislim da je najbolje da pogledate i da sami procenite da li jedan ili drugi ili možda neki treći epitet treba da se dodeli. Yiwei je počeo sa e4, c5 i normalni uvodni potezi su ovo za sicilijansku odbranu. I posle poteza vidimo da crni će na kraju ipak ovo što je krenulo kao paulusen odigrati d6, znači sada smo skrenuli u Scheveningen. Scheveningen je postavio pešaka na d6 i e6, ovo je klasični Scheveningen gde crni ima pešaka na a6 i hoće da igra b5 sa lovac b7. Kasnije su se dosetili, i Kasparov je to dobro tretirao tamo negde 80. godina, da ne igraju a6 b5 nego da lovca stavljaju na d7, i to je takozvani moderni Scheveningen, gde crni pokušavaju recimo razmenom konja ili igranjem e5 u nekom momentu da se rasterete na takav način. Znači, ovo je klasični Scheveningen, da crni hoće b5 i to se vidimo i događa posle ovog poteza. Znači, zašto tako, a ne odmah b5, pa da ne bi postojala neka mogućnost skakač c6 uz lova c3, f3 i napad po toj dijagonali. Znači, crno prvo uzima b5, dama g3, lovac b7 i a3. Obično taj potez nerado se igra, ali je ovde koristan da se spreči B4 i da vidimo šta tu sve može da bude. Crni ne sme da dira na E4 zbog mata na G7, top D8, top A1, znači beli hoće da stavi ovog lovca na D3 i sad praktično sve figure učestvuju u napadu na crnog kralja. Top E8 je ovde češće igrano, međutim, top D7 je potez ne samo da se duplira po D liniji, nego i da po sedmom redu organizuje neku odbranu. I dama D8 redak potez, dama H3 priprema E5. Crni mora da reaguje sa G6 ili H6. U oba slučaja postoje neprijatnosti na H6, možda top E3 pa top G3. A na G6 što je bilo igrano, sad tu postoji F5. Ovakav potez u Sicilijanci za belog mora jako oprezno da se igra, jer se slabi tačka e5, ali vidimo da crni ovde ne može da instalira konja na e5. Znači, tačka d7 je popunjena topom, konj na c6 ne postoji, i tako f5 potez pije vodu, slabi se tačka e6 i crni praktično mora da gura e5. Lova c3, top e8, i ovo je sad već malo rizično, jeste on hoće da prebaci lovce na g7, ali crne figure stoje glupo i tu se sad javljaju neki motivi sa tačkom F7 koja nije branjena. FG, HG i konj D5, potez koji je novost, verovali ili ne, u ovom momentu je ovo pojačanje. Ne znam šta se igralo pre, to sada nije ni bitno, ali ovaj potez jeste pojačanje u tom momentu Veija. Lovac D5, ED5 vodi u poziciju koja je bolja za belog, jer preti dosta toga na kraljevom krilu. A crni igra sada umesto poteza lovac d5, on igra skakač d5. I na skakač d5, evo da vidimo šta je to smislio beli, naravno ne ed zbog lovac d5, nego je beli smislio top f7. Neverovatno da se niko nije dostio da ranije igra konj d5, da odvuče to konja i da onda usledi ova žrtva. Ali kakva je ovo žrtva? Ovo je žrtva koja, pa teško da može da se izračuna, evo samo da bacimo pogled, top se žrtvuje u 22. potezu, već je dati konj,
i crni će predati u 36. Ajde da vidimo. Znači, mislim da je ovo praktično nemoguće sve izračunati. Moguće da je dobrim delom bila priprema gde je došao do zaključka da je pozicija dobijena. Ali da vidimo šta se sve izigralo. Konj f6 ne može da se igra jer dama je 6 ruši. I na kralj h8 lovac g5 je tu, crna pozicija puca po šavima i to već ne može da se izdrži. Znači kralj f7 mora da se uzme, dama g7, kralj je 6. E sad, ne može kralj f8 zbog mata. Kralj f6 može da usledi recimo ed5 i preti top f1 što je ubitačno. Znači mora kralj e6. Sada uzimanje. Uzima kraljem. Ako uzme lovac, lovac g6 i ne vidi se dobra odbrana, preti dama f7 mat, gde na top f8 sada ide s druge strane šah. Znači neverovatno kako ganja ovog kralja, te se jedne dijagonale, te sa druge preti opasnosti, dama h6 je mat. Ali šta nakon kralj d5? E sada sledi zapanjujući potez. Mislim da sad već nije toliko teško, ali treba naći ipak lovac e4. Znači ne sme da se dozvoli da kralj ode na c6. Ode li kralj na c6, crni ostaje sa topom više, partije gotova. Recimo date šah, da se približite, on ide na c6 i kako da uhvatite sad kralja, ode on u sigurnost, partije gotova. Znači kralj ne sme tamo da ode. Sve je ovo bilo dobro izrežirano i pripremljeno. Nemojte da mislite da je bili slučajno našao ovaj potez i došao ovde. Na tom nivou nema mesta improvizaciji u ovakvim pozicijama koje mogu da se izračunaju. Znači kada može da se računa, računate do kraja. Mora da uzme. Nazad je besmisleno, ali tako. Vidite i sami da tu, ovaj, recimo posle ovih poteza, sad već pada top. U ovakvim situacijama ovde možete da završite analizu, nema mata, tačno, ali imate pešaka više i crni kralj u centru, vratili ste topa, dobit ćete partiju. A šta se desilo u partiji? Kralj je 4, dama je 7, to je ključan potez. Ključan potez koji jednako dobro bi bilo c4 sa istom idejom da se ne da kralj d5, da se kralj vrati nazad i sad prete smrtonosni otkriveni šah. Lovac f6, priprema kralju bekstvo preko f linije. Lovac d2, kralj d4, lovac c3, ok, zašto ponavlja poteze? Pa ako se, da bi bio bliže cajtnotu, da dobije dodatnih 30 minuta što je moguće pre, tako na 40. potezu ako zatreba. Međutim, sad već mora da donese neku odluku, on igra sjajno, dama b3. Preti maca dama d3, znači kralj mora da beži. Tako, sada top f1, kralj g4, opet jedino, i sad dama d3, sad mat dolazi s druge strane, dama g6 preti. Pazite, beli lovac kao saobraćajac kontroliše ove dijagonale, sve se događa oko njega, top i dama vijaju kralja, top po linijama naravno, a dama isključivo po belopoljnim dijagonalama, savršeno se dopunjujući sa lovcem. Znači crni mora da pravi prostora, da malo proba da ovaj ublaži tih bez tih belih figura i sada e4 ne bi donelo ništa jer kralj tu ipak ostaje matiran, odnosno, evo vidite, mat. Znači mora lovac g5, dama je 2 da kralj ne ode na h5. Na kralj h3, tu se isto može prekinuti računanje jer ovde kralj ne može da se izmigolji, preti top f3 i tako dalje i tako dalje. A beli ima skoro pa materijalnu ravnotežu. Kvalitet i pešaka manje što je beznačajno ovde sa crnim kraljem na, na h3. A na kralj h4, sada je trebalo naći ovaj potez lovac e1 gde preti top f3, a preti i dama d3 kao mat. Znači ono što je bitno je da crni kralj, jel tako, ne može da ide na četvrti red i ovde je nakon ovog poteza crni predo. Ajde da vidimo šta se događa recimo u slučaju lovac f4, pa dama d3, pa dama g6, pa h3, ključan potez i sada divne, divne makaze u akciji, dama f5 i to bi bio jedan jako lepi mat. E sad, kako ćete nazvati ovu partiju? Da li je ovakav naslov ili onakav, da li to važi za
21. vek do sada ili za prošlu deceniju ili za godinu, nebitno, ali bitno je da se mi družimo i uživamo i da vi ovde možete, nadam se, ponešto i da naučite pored uživanja, ako nešto se i nauči, pa onda je to stvarno sjajno. E, mi smo tu zbog vas i trudit ćemo se i da budemo tu zbog vas kad god možemo, kad god situacija dozvoli, eto nas sa promocijom lepote šaha i sa pričama o šahovskim aktuelnostima. Toliko za ovu partiju, vidimo se nekom novom priliku.